Ovo se nedavno događalo u Subotici, a ovoga što visi i što se vrti zovu Oli. Računao je Oli da će snimak da vide neki iz tužilaštva i da će da ga proglase za neuračunljivog. O Bože, s kim ja živim? I pošto mu je propao plan sa kranom, imao je ideju da još uvek imu na neke organe zbriše u susednu Mađarsku. Ali i ovaj pokušaj se neslavno završio. Ja sam pošteno radio, izlagao sam se opasnosti da me uhvate i oteraju na robiju. Most hűséget tett jelképetén, húzzátok egymás újjára együtt. Oli se ipak nekako dokopao Mađarske i da bi zameo tragove, rešio je da se naprasno oženi za devojku svoga druga iz Segedina, mladu i lepu Mađaricu, i da uzme njeno prezime Tišta, što bi značilo čistić. A njenog dečka debelo je platio novcem od nekih ranijih akcija i uzeo ga za kuma. Sve je teklo po planu, da se kum, dečko, u trenutku kada je Oli krenuo da cmače mladu, nije onesvestio od tuge. Pa je pukla bruka i nestašni Oli je morao da vata magu. Sino! E? Rodila si idiota. Poslednji put vispreni Oli je viđen na magistrali Subotica, Novi Sad, Beograd, kako prevozi seno. Ako mislite da ne vidi ništa, tačno, ne vidi. Ali je ubeđen i da niko njega ne može da vidi. I to je tačno. I ne može. Osim vas i mene. Samo bez panike. Moj Miško je genija za vožnju.